Pa ako ste videli, po jako teškom terenu, sad ne terenu, nego po vremenskim uslovima, jak vetar, pripremna utakmica, što kažu, jedan običan dan u kancelariji. Ono što je zacrtano za ovu nedelju, to smo i ostvarili. Bez povreda smo završili nedelju, pripremamo se dalje, idemo korak po korak, pripremamo se za prvenstvo i mislim da ćemo da do kraja budemo svi zdravi i da spremni da očekamo prvenstvo. Koja je sledeća pripremna? Rudar Stavnice. I pored loših vremenskih uslova da igru, obe ekipe, odnosno i fudbalski klub Sloga i Šetonji su pokazali dobru igru. Kako su utisci utakmice? Pre svega da čestitam Slogi na pobedi. Mi, nažalost, danas nismo bili kompletni, falilo nam je 6-7 igrača, tako da je utakmica pripala sasvim zasluženo Petrovačkoj Slogi. Mi smo ono što smo zacrtali onih prvih 60 minuta dok smo imali snage, dobro smo igrali, dobro smo parirali. Zadnjih pola sata je onako bilo dosta mučno, evidentno je bilo, imao je veći broj igrača, ja to nisam danas imao na ovoj utakmici. Najbitnije je bilo da je prošlo bez povreda i očekuje nas već sledeća utakmica protiv Rudara iz Kostolca. Imamo još 5 utakmica i nadam se da ćemo se dobro pripremiti za prvo kolo, a to je Šumadija Aranđelovac koja nam dolazi u Šetonju.